U utorak 16. januara u Velikoj sali opštinske uprave Bela crkva održan je infoseminar IPART za početnike. Seminar je organizovalo udruženje Selo Plus sa ciljem da se kroz informisanje i obuku unaprede znanje i veštine vlasnika poljoprivrednih gazdinstava, agropreduzeća i direktora zadruga za pripremu konkursne dokumentacije za dobijanje nacionalnih i evropskih podsticaja za razvoj vlastitog agrobiznisa. Selo Plus, novo udruženje, recite nam nešto više o vašem udruženju, zbog čega je osnovano i čime ćete se prvenstveno baviti? Pa naše udruženje je osnovano novembra 2017. godine. Naš glavni cilj je razvoj sela i seoske infrastrukture i sve što je vezano za selo. Sve o svemu. Da, evo, krenuli ste s ovim info seminarima. Udruženje će biti aktivno zapravo u Vršcu, je li tako? Beloj crkvi Plandištu. Jeste, naše udruženje će biti aktivno, imat ćemo kancelarije i u Beloj crkvi i u Plandištu, a u Vršcu je kancelarija u Vlajkovcu, to je opština Vršac je kancelarija gde je i sedište udruženja u Vlajkovcu. Što se tiče ovih seminara, raspoloženi ste naravno da pomognete svim poljoprivrednicima. Kada očekujemo otvaranje ove kancelarije u Beloj crkvi? Pa ja se nadam da će u skorije vreme, s obzirom da je sad krenuo IPARD i da ljudi imaju dosta pitanja i sve to, ja se nadam da jako brzo će sve to da se ostvari. Kontakt osoba za Belu crkvu jeste Dragana Aleksić? Da, Dragana Aleksić, za sve informacije možete da se obratite Dragani i tako da ćemo pomoći svima kako god možemo. Ovo je prvi seminar za IPARD za početnike i početak jednog našeg novog koncepta pomoći, informativne pomoći i da kažemo te mentorske pomoći, konsultantske pomoći da ljudi spreme svu potrebnu dokumentaciju za modernizaciju svog gazdinstva. Eto, i ovo je bilo jako lepo, pitanje su bili jako dobri, ljudi su zainteresovani i sledeći korak jeste da ljudi popunio te upitnike koji su dobili, posle popunjava upitnika, mi ćemo da pregledamo, da vidimo za koje su mere, da li su za nacionalne mere ili su za evropske, ovaj za IPARD program, dolazimo kod njih kući i polako pripremamo šta sve treba da urade da bi tu dokumentaciju jedan put napravili. Posle kad naprave tu dokumentaciju, onda konkurišu, kad god izađe konkurs koji traje otprilike 2 meseca, 2,5 meseca, brzo mogu da konkurišu za dobijanje bespovratnih sredstava, a polako se modernizuje njihovo gazdinstvo, tako da posle 2020. oni postanu, imaju standard da ulaze u evropsku, da kažemo, bazu poljoprivrednika, gde ima 10 miliona poljoprivrednih gazdinstava. Eto, to je to, vrlo važno. Koliko su poljoprivrednici u ovom delu Južnog Banata upoznati sa tim da su već izašla 2 javna poziva za IPARD programe? Pa ja sam začuđen, nisu ljudi upoznati. Ljudi otprilike znaju, čuli su nešto na televiziji, ali u stvari ne znaju šta se dešava i koji je ovo koncept da od 2018. godine kreće u novi koncept za razvoj poljoprivrede, ubrzani razvoj poljoprivrede. To ljudi nisu tako shvatili. Oni su shvatili, kupit ćemo traktor ili kupit ćemo neku mašinicu i to je to. Imamo 5 radionica u Beloj crkvi, u Plandištu, u Beloj crkvi, Kuštilju, u Gudurici i u Vlajkovcu. I uvek je prva ta informativna radionica, sledeći, kao što sam rekao, je popunjavanje upitnika i posle toga mi idemo kod njih da oni naprave akcioni plan za modernizaciju svoj poljoprivrednog gazdinstva. To jest, da vidimo koliko će puta oni moći da konkurišu. Znači, država će stalno da izdaje konkurse, stalno će da objavljuju konkurse, da kažemo, a poljoprivrednici treba da se brzo javljaju, brzo realizuju te konkurse, da realizuju i posle toga mi imamo razvoj poljoprivrede u Srbiji. Jer oni mogu da konkurišu i za preradu
i za proizvodnju poljoprivrednih proizvoda. Znači, dve grupe. I imaju grupu meso, grupu mleko, grupu voća i povrća i grupu žitarica. Znači, sad treba da se odluče šta će da rade, ne da svaštare, nego šta će da im bude glavna delatnost. I to počinje od januara meseca ove godine. Evo, čuli ste, dakle, ovaj info seminar koji se bavi IPARD programima. Čuli ste da su raspisani pozivi i kako vam se ovaj seminar čini? Da li ste dobili još potrebnih informacija? Dobili smo, kako da nismo. Nismo mi toliko upućeni u tome, zato smo najviše se odazvali da čujemo šta, o čemu se radi i kako da bi znali imamo neki put, kojim putem bi mogli da krenemo. Mi smo nešto malo informisani na osnovu ovih medija, ali nije to dovoljno. Ipak je ovo nešto malo više nego što eto znamo u medije i tako. Ja se zahvaljujem njima na ovome i voda kaže da će još biti tih informacija eto ovdje na skupovima i tako. Da. Za druge ljude koji su zainteresovani, to je otvoreno za sve, nije samo za nas i tako. Naravno, vi ste dobili upitnik koji ćete popuniti, onda ste čuli, dakle, slede konsultacije, ali tako, na licu mesta sa stručnjacima iz ovog udruženja Selo Plus. Kako vam se to čini? Pa ja mislim da je to odlično i nadamo se da će još i bolje. Svi smo sad, ste kažem, u početku, ali vremenski da će to sve bolje i bolje, da nadamo se da će sve biti kako treba. Kojim se poljoprivrednom proizvodnjom vi bavite? Ratarstvom se bavimo i tako ja imam dva sina i tako to je to. Da li ste do sada konkurisali kod nekih viših nivoa vlasti? Nismo. Ono što imamo to je sve naše i tako da nemamo s nikim, nismo do sada ništa. Ja to prvi put sad, ako dao Bog da nešto bude, da može da se nešto uradi na tome, uradit ćemo. Ako ne, ja nikim ništa. Idemo dalje, što kažem. Hvala. Kako se tebi danas činio ovaj seminar? Ti si ovako mlad, mogu to slobodno da kažem. I kojom poljoprivrednom proizvodnjom se baviš? Seminar je dobra informacija za nas, mlade poljoprivrednike, jer to će pomoći našem razvoju trenutno po selima. Ja se bavim stočarstvom i trenutno sam sad u usponu, što se kaže. Da li si negde pronašao svoj interes da možeš konkurisati? Ovo je tek početak. Čuo si, dakle, potrebno je dosta truda, dosta znanja, dosta dokumentacije. Da li te to uplašilo ili imaš snage da kreneš da pokušaš? Pa što se tiče dokumentacije, o to smo upoznati i od ranije. Znači, znamo da to mora da se sredi zbog evropskih standarda, pa smo od samog početka tako i krenuli da radimo. Međutim, uvek postoji nešto što još nije spremno. Tako da najviše tog znanja fali samo i truda oko toga. Truda će da bude i želje i snage ćemo imati da izguramo sve to. Čuli ste do udruženja Selo Plus da su oni raspoloženi, naravno da vam i dalje pomožu u smislu informacija, ali tako, prikupljanja dokumentacije, izrada biznis plana, eto, njihovu stručnu pomoć su vam stavili na raspolaganje. Koliko vam ovo znači? Pa znači puno, baš zbog toga što ne možemo sve sami i nismo toliko upućeni sa tim pravilnikom. Najviše oko pravilnika će biti problem dok svako ponosno pronađe sebe u pravilniku, zato su oni tu da nama pomognu u pravom trenutku.